Sombrero na kiši. Trenutno smo na Gamesconu skupljeni ko sardine ovako jer je njega mrzelo da sedne u fotelju pored. Sa mnom su Johnny i Laraš. Jel glupa fora? Da. Hvala ti. Pre svega Johnny, čao. Hello. Ana, čao. Ćao. Ana, kako se tebi sviđa Gamescom novogodišnji? Top. Top. Ti baš onako kratko, ono znaš, kratko ali... Kratko, ali jasno. Pa dobro, Pitagora je rekao jednom da ne treba koristiti mnogo reči, jer da je treba koristiti malo reči, ali da kažeš mnogo to malo reči. Bitno iz čijih usta izlaze reči. Pa bitno je, zato ja ovo vodim. S nama je tu, kao što sam rekao, i Nikola se zoveš, ali tako? Zato si Johnny. Jeste. Pa Johnny, ti nama reci kako se tebi sviđa na ovom Gamesconu. Pa super se provodim, to je jedan od najvećih, da kažem, gaming festivala što se tiče u Srbiji i super je, ima svega, tako da ble, isto sa youtuberima i to. To je najveći gaming festival, da te ispravim. Najveći, tako je. Najveći gaming festival u Srbiji. Ana, opet čao. Opet. Opet. Snimala si pesmu. Jesam. I kako su tvoje impresije nakon tog snimanja te pesme, jer je stvarno bila baš dosta u trendingu i tako to? Jako sam zadovoljna, hvala svima koji su bacili pregled, like i komentar. A dislike? I za dislike-ove isto hvala, ipak je i to reakcija. Pa da, vidi, ljudi, da shvatite, kad hejtujete na YouTube-u, sve jedno je. YouTube ne pravi razliku između lajka i dislajka, nego like i dislike su reakcije i onda samo gurate te klipove u trending. Tako je. Kako? Ovo je najbolji intervju ikada koji radim. Lepo sam ti rekao da nisam za intervju. Nije, ali stvarno je najbolji intervju koji ikad radim. Kad sam ja u intervju. Pesma se zove Pun gas, radila si ga sa čovekom čijeg imena se ne sjećam, ali znam da mu je nadimak nešto kao neka životinja. Panter. Da, kako si došao u kontakt sa Čika Panterom? On se meni javio i predložio mi da napravimo saradnju i ja sam pristala. Da li su one pare, ona kiša od para u spotu lažne ili prave pare? Prave, naravno. Nećemo da lažemo narod. Kao stvarno su prave? Da. Bez zezanja? Sve naše, da. Sve tvoje? Da. Ono od YouTube-a zaradila? Moje, da. Okej, sad moram malo od njemu se posjetim. Pa gdje si, Johnny, druže moj? Pa gdje si, brate? Šta ti snimaš na kanalu? Sve. Da kažemo sve znači šta? Pa nije sad pomalo gaming ubacujem, kako razvaljam neke stvari sa petardama, sad dok je sezona pirotehnike. Dok ih ne zabrane. Jer će ih zabraniti. Pa nadam se neće, jer samo čekam dan kad će mi razvale copyright ili neku kaznu, ali za sad ide, to rokam, tako da Znači rokamo ko oni True or False eksperiment. Bukvalno. Šta još snimaš osim petardi? Pa manje više Clash Royale, neke PC igrice i to, tako da rokam. Otkud ti, jesi bio prošle na Gamesconu? Da. I ove godine je Gamescom mnogo veći. Jeste, baš i ima više youtubera i sve, tako da. Pa jel ti sviđa taj veliki napredak? Pa sviđa mi se, zato što ja zadnji put kad sam bio imao sam 5000 subscribera i bilo je možda par youtubera tu i bila je samo jedna hala, sad su 3 hale i super se provodim, tako da. Viš, ovako se odgovara na pitanje, Ana. Top. Da kaže Cringe. Cringe, a? Šta je s cringe? Ne znam za to. Možda cringe. Cringe i šta još? Kako je rekao, Forti ima jedna fora, nebitno. Pozdrav za brata Fortija. Pozdrav. Sad, Ana, još malo se posljednim tebi, ti možeš da ustaneš, nemam više pitanja za tebe. Ne, imaš još jedno, šalim se, imam ja posljednje ime. Ajde, postavi meni pitanje. Tebi? Da. Zašto si tako lep? Šta kažeš? Zašto si tako šeći lep? Zašto sam pored Ane. Vadim vam prosek. Ana, sad malo tebi da se posvetimo. Ćao, Ana, još jedno. Ćao. Ovo 3 puta ponaški je. Da. Kako ti muziku ovako lično kući slušaš? Strani rap uglavnom. Zašto se, ko je to, tvoja pesma, koji je to žanr? Se može svrstati u neki žanr? Nemam pojma, autotune žanr. Autotune. Uz šta svrstavaš Rastine pesme? A Rastine pesme, pa Rasta kaže da je to neki reggaeton, ali pošto on snima na Balkanu, to je neki balkaton. Pa dobro, onda i mi isto tako, pošto je u principu jako sličan. Ali možeš da otpevaš nešto? Ne.
molim te. Evo, Ako imaš ajmo autotune, zajedno, mogu. Ajmo zajedno. Ne. Ajmo zajedno. Ne. Molim te, ajmo. Baci kišu, para. Razgovara, vara. Zima tvoja mala, ko će da ide... Ajde, bar jednu reč. Ide sa... Baš ne voliš da pevaš ovako uživo. Ne. Ako imaš playback jedino. Evo, stavit ću autotune. Nećeš staviti, znam. Hoću sigurno. Nemoj da lažeš. Evo, hoću sigurno. Nemoj da lažeš. Evo, hoću sigurno. Miljane, jel ćemo staviti autotune? Ili je rekao da hoćemo? Ne, nije rekao. On je jako čudna osoba, on ti je sa Karpate, na Karpatima, on je to tako kad... Da, na Karpatima urade ovo kada misle da. Da, Miljane, uradi ovo da kažeš da. Miljan je rekao da hoće. Ispala, nije rekao ništa. Pa znači, ali da možda da recituješ. Evo, baš sam sad planirala. Ajde, molim te. To je bilo sarkastično. Ovo ti je prva godina na Gamesconu? Šta? Bila prošle godine na Gamesconu? Nisam, prvi put. Zašto nisi bila prošle? Nisam znala da postoji ovo. A li igraš igrice? Onako, pre sam igrala LOL, sad ne igram ništa. Igrala si LOL? Da. Dota je bolja. Ne, nije, očajne. Dobro, onda je očina. A čekaj, završila si u Dnevniku u Crnoj Gori. U vestima nekim, zbog onih tatula. Da. Pa zašto, kako? Ajde nam ispričaj nešto više što si... Da. Pa imate snimak na internetu gde kažu kako su 3 devojčice po uzoru na mene probale to i završile u bolnici, ali ja sam izričito rekla u videu da nikako ne konzumiraju to, zato što nije dobro i ispričala sam svoje iskustvo, ali neki su se napravili pametni i onda su probali. Napravili su se pametni, to je opet sarkastično jer ima ljudi koji ne razumeju sarkazam. Da, upravo to. Hvala ti na intervju, bilo ovo jedno veoma zanimljivo iskustvo za mene. A za tebe? Nema na čemu, takođe. Ja, hvala ti. I ajmo sad da bacimo kišu para. Moraš ti. Hvala ti. Ćao. Ćao. Sombrero na kiši.